I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Kavladi i dobrodošli u moj novi video. Danas nećemo igrati ništa. Danas bih vas samo obavestio nekoliko stvari koje mi predstoje u ovoj godini, koje vam predstoje, što ćete da vidite. I naravno, pre svega, poželao bih vam srećnu novu 2022. godinu, puno zdravlja, sreće i veselja i naravno puno uspeha. Sad ću da pređem na plan. Dakle, pošto mi je 2021. godina bila poprilično monotona i nisam uspevao da snimam, ove godine sam odlučio izvesnu dinamiku da uvedem. Sad, koliko me razumete, nisam siguran, ali želeo bih da imam sad stvarno neki raspored koji bih poštovao. To mi je da kačim otprilike 3 klipa u nedelji, možda bude i 4, ali kao planirao sam za početak bude svaki drugi dan. Međutim, koliko je to realno ne znam, tako da verovatno će biti 3 klipa u nedelji, da ću naći zapravo 3 dana koje ću da kačim i da ću ih jednostavno da će tada biti postovani. I isto tako bih, pošto ukoliko dođe do nekih, ukoliko ne budem neredovan i da nakon možda neke nedelje okačim 2 klipa ili pak 1 u nedelji, nemoj da se ne ljutite na mene iz razloga što idem u gimnaziju i zaista, pošto s vremenom naravno ide i sve teže i teže gradivo, predstoji to drugo polugodište koje je duže i to otprilike 1,5 puta duže nego prvo polugodište što traje 6 meseci, a ovo traje 4, ovo prvo traje 4, tako da ukoliko budem morao da učim zaista s obzirom da idem u gimnaziju, a ima puno da se radi, da se vežba, da se uči, pogotovo verovatno vi koji idete u gimnaziju verovatno znate da je matematika i fizika, ti neki predmeti dosta jači. Tako da ukoliko budem neredovan, samo bih vam, unapred se izvinjam ukoliko budem neredovan, ali čisto moram reći da znate zašto sam neredovan. I još jedan razlog zašto možda budem neredovan jesu takmičenja. Prijavio sam se na nekoliko takmičenja iz školskih predmeta naravno, i naravno moram se pripremati za njih. Tako da to bi prilike bilo to što se tiče rasporeda. I još bih vas obavestio da, to jest rekao bi da mi je dosta prijatelja i poznanika tražilo workout video, možete na nekim videoklipima možete čak naći komentare kao kad će workout video, kad će workout, i ja kažem da kad se dovoljno napucam. Pa iskreno da, zato što ja prvo želim da ja budem zadovoljan svojim rezultatima, da bih vam prikazao i kako sam ja to sve uspeo i sve, razumete? Pa zato želim da ja prvo izgledam što bolje, da bih vam bio što bolji uzor. Ukoliko i vi želite naravno to da radite ili ukoliko naravno to nije neka, da ne upotrebljam neki neprikladni izraz, zezancija reći ću, evo. Tako da ljudi, eto, to je bilo to. Još jednom bih poželao srećnu novu godinu i sve ostale praznike. Da se naravno pazite se ovog Omikron soja virusa, jer naravno priča se da je zaista opasan. Zamolio bih vas ukoliko želite naravno da se pretplatite na kanal, da lajkujete neki video i da po potrebi ostavite komentar, jer sam otvoren za ideje i otvoren sam za sugestije šta bi mogao da snimam. Tako da ljudi, eto, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da sam vas obavestio o nečemu šta predstoji. Nadam se da ćete biti donekle informisani, ali ukoliko bude ovih nekih neredovnosti ili nekih ukoliko se ne budem pridržavao šablona, samo sam se evo i napred izvinio, tako da to je to. Ja iskreno više nemam šta da kažem, tako da doviđenja.